Nikako već krenemo da. Hoćeš malo drljiš neku senku ili jok? Radi support. Danas ćemo raditi, imaš ispit. danas ima kolokvijum. Dobro. Pošto smo, eto, već da ne kažem koliko dugo, zajedno. Ja te šminkam, jeste, i ja te šminkam. Dobro, sad ću ja da probam sam. Sada će, malo da vidimo što je naučila, jeste. To je neki stil koji generalno neguješ i to je nešto po čemu si prepoznatljiva kada te ljudi vide na slikama. A to je? A to je crveni karmin. Dobro, crveni karmin. I šta još? Liner i maskara. To je onako najupečatljivije stvari. Ali dobro, sad tu koristit ćemo još neke, naravno, to bi ja bio, ja sam za uvek pin-up, jel? Pa, za uvek pin-up. Ne, to je možda više ono old Hollywood. Pin-up. Old Hollywood. A koristit ćemo, naravno, podloga. Dobro, evo ja ću već da... Malo konturing, jeste, malo će ona već da koristi. Počnem, evo ovo je... Mislim, sad različite, ja iskreno nemam neko posebno... Da, to svako koristi šta hoće, dobar dan, kako je. Posebno mišljenje sa ovaj... Možda se radite. Radna atmosfera, prinosite. Ja sada nemam, što se tiče pudera, iskreno ono neko preterano kao... Danas su stvarno, kozmetika je napredovala i tehnologija, izrada, svega toga, tako da ima baš dobri pudera i meni konkretno... Tako je za svako, ko šta hoće, da. Ko šta hoće, ja se, ja volim da probam različite brende, stvarno nemam sa tim problem, tako da, i bez obzira na cenu, iskreno, ni to mi nije presudno, i to je to. Evo, ja ću sad početi ovom prilikom, koristim Mac Studio Fix. Ja sam inače izrazito svetla, mislim da jesam, pa da i ti si beo, prilično. Mi smo beli ljudi, od buke. I ovo je 15, sad, to je NC, kako se to kaže, 15. Spada, verovatno, čak možda najsvetliji. Pa, ima da. Možda još jedan ton svetlijih. Ali eto, ali to je okej. Okay. To je okej. Okay. Ja, inače, to radim prstima, jer nemam živaca sa četku. Da, to je isto super, ali, da vidite kako da radim prstima. Možeš, pa da, po sigurno. Četom će me malo da doteramo što još bude trebao. Dobro. Prsti u principu i jesu super stvar u smislu da... ukoliko ima puder, ima silikon, ja ću to da radim kao da žurim za posao, može? Yes. Znači, kako ja to, kako to izgleda... Da sistira, ti držim ovo. Ne moraš da mi asistiraš, za sama ću da sklonim i za uveta. Da se ne fleka. Da se ne fleka. Zato što silikon se zagreva između kože, sad sam i uzela iskreno... Ruke i ove kože, pa dobro, ja sam malo se obrdozirala, ja ću sad skinuti četkicom da se ti ne bi... Dobro. Dobro. Tako da se lakše, koža primi lakše puder. Dobro. Tako da nije uopšte loša stvar raditi sa rukama, naravno da su čiste. Naravno, to se podrazumeva, to je preduslov. I zgodno je zato što je to sad što ti radiš. Znači ulazi se u pore. U pore. U ovaj deo. Gde uglavnom ako radite četkom ili sunđerom, onda ne možete baš mnogo da pravilno istenirate taj najbliži deo, onda i dobijete tu masku, što u kojoj smo pričali kao da je greška. Sad meni je jako bitno da to... Ja sam sad uzela malo više pudera nego što inače stavljam. Malo sam se zanela. Bogatije je bilo, nanos je bogatiji. Dobro, mislim možete i preko ja neko stavljam, preko kapaka neko ne, kako kome drago. Pa ja preporučujem čisto da bi bila neka podloga da kasnije senka duže traje. Dobro, imam. Malo se očistiš. I to sve, dobro. I ovo. Računamo da ćeš izaći i uveče posle grada. Da računamo, aj. Ali okej. Celodnevni. Pa znaš šta, danas, mislim, kad pogledaš kako živimo i sve to, ko će... Jeste, koliko dugo čekaš da se parkiraš? Upravo. Ne, sad šta mi šalje sve na... Ko me prati na Instagramu? Zna koliko se žali kako sedi u kolima. Jeste. Opet apelujemo parking servisu. Ma ne samo parking servisu, nego generalno saobraćaj, šta je bre sa saobraćajem u Beogradu. Nešto u poslednje vreme, mnogo zastoja, mnogo ljudi, svi voze neke automobile. Bogata smo nacija. Pa to. I onda ona kuka kako da dosta sedi u kolima, a evo... I ovo sve da se fino zamaže. I malo se jeste. Jeste, ukoliko imate, a na primjer ja sad... Prestani, evo ti na četak. Dobro. Gospode. Ukoliko imate, a ima na četak. A je, to mi ti priča, ne slušaš. Ukoliko imate, kao ja, na primjer, u prvoj trudnoći sam imala super.
Ups, sam se umazala, mislim da sam umazala kosu. O tom već pričam, dobro. U prvoj jutro noći nisam imala problem sa tenom, bio mi je super. Sad, iz nekog razloga, u drugoj jutro noći sam se osula, ali, znači osula, nije, mislim se osula, da. Ali opet za mi izlaze, za moje standarde je to strašno. Ali nije to, evo ovako, ako ja priđem, to se vidi, nije, ali... Nije, vidi se, evo ovde imam. Aha. I, na primjer, imam po leđima, što ranije nisam imala, to jeste sad da nije strašno. U sad, u trudnoći, ne moram da se skinem, činjenica. U garaži, da se žališ. Kako još plaćam račun, je vidi, reci, vidi, osula sam se, sedim smog u garaži. Pa istina. Jeza. Tuga Boži. Ele, to je to. Je, bravo. To je što se tiče pudera, bez obzira što sam stavila mnogo, nije loše. Ele, e sad. Položila je prilja. Da li korektor? Ako ima potrebe. Pa pazi, ja sad igrom slučaja nešto mi podočnice su okej, okay, ali ja bi... Malo ćemo, samo sad da stiskaš tu tugu. Besomučno, malo samo tu. E. E, evo, jeste. Ovo je neki Lancome puder. Puder, bre, nije puder, ovo je korektor. Znači, tu taj donji deo se si svetli jako drago. Mislim, tebi nije strašno. Što tečni sam... su preporučljivi... Za? Pa za, ovaj, red... da ne kažem, na borani. Ozbiljno? Pa, da, zato što neće, ovaj... Da se stali... Veliki, pa da, zato što kad ovi koji su kremi u stiku, oni će da ti naprave borici i sušit će taj deo ispod. Tako da bolje neki koji je tečni malo je... Dobro, ali evo, krasni, mislim, aj može treba. I bez toga. Može mislim, u mom slučaju, sad sam zavisi koliko sam ne spavala. Jest. Ovaj, kako sam u stvari provela noć. I onda izborno uradite, hoću fiksiram, neću fiksiram, sve to. Ček, malo ti vidim drugu četku. U smislu, da li želite da je više, mislim da ste matirani ili ne, koliko vam koža pije ili ne pije. Ali ja ne želim da budem matirana. Pa dobro, nego kažem sad, samo odlučiš šta. Ali ja to uradim šta? Samo, ja to uradim na kraju. Pa dobro, nego kažem, eto, to je neka ja, na primjer, sad bi stavila rumenilo. Možeš, želiš neki konturing imaš. Da, ali ja... Ja to inače ne upražnjavam, ali kao, okej, okay, ajde, malo radiš, nešto, malo, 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 malo. Evo, ovaj malo sam. Znači imamo kontur. Mogu s ovom četkom? Jeste. Mogu. Jeste. Ja, dobro. Previše. Malo, da. A, evo ga. Nikako već krema, da. Da se radnička boja kreće. Pa zamisli da nisi skinula. A dobro, pa. Da bi ozbiljna, dobar dan. Dobar dan, ali to uvijek može da se... Jeste. Blenduje malo. Malo blenduje, da ja mogu i nekom drugom četku da izvonim. Nije okej, okej. Jeste, možeš i ovo malo da tu. Znači uvijek da izgleda srećem to sve... Pa, srećem pa znam da slikam, na primjer. To je, na primjer, jedna od... Za ovaj... nekog ko ne slika, bit će dram. Dobro. Ne, ja se utopim. Žuri na posao, pa onda će to nosić. Tako biti blizu, jeste. Pa ja ne moš. Prvi će se nosić, dobro. Ajde, oduzet ću ti. Zagrebala je ozbiljno. Pa nije, dosta, šta? E, onda ćemo malo koristiti rumenilo. Da je osveži, kao nisam stigao. Ali. Isto ne koristi, ali... Ne, koristim rumenilo. Evo, a možete, to je kao, kao profesionalno. Kao e, vidi, znači na jagodici. Pa dobro sam, šta hoćeš? To je to, pa sam... E sad, ja bi, na primjer, rumenilo stavila i ovde. Možeš. Zato što izgledam svežije. Jeste. Vidi, odma razlika, opa! Učila je tajnu. Da. Ovaj, i evo kako ja to... Bože, bože, kako sam se izmazao. U smislu... Nisam loša, mislim, šta? Nisi, što si loša? Evo ga. Dobro. Ali, na primjer, sad, ja bi isto koristila ovaj... Mislim, ti imaš isto te shiny momente. Da, drop. Ja volim to. Volim da se osjećam kao lutka. To izgleda svežije, da. Izgledaš svežije i ja volim da izgledam kao lutka. Pomalo. Ove, i sad, kako se zove... Uzet ću, kako se to zove? To su... Pa dobro, to je highlighter neki tečni, ali to su drops. Teka. Da, drops, kapljice. E, i sad to se fino sija i sad ja bi to malo ovde stavila. Mada ja to nekada stavim kao, i sad ti imaš to malo. Jeste, tako kao da odiš. Ali možeš to, a posle možeš i, ili umjesto toga da staviš ovaj... Može i highlighter koji je u prahu, ili možete ovaj vlad, mislim se... I onda može i ovde malo, može malo i tu. Da, gde želite da se sijete. I da se to ko mi piše. Znamo ko ti piše.
ko ti piše, da ti ono izdavi. Parking servis, jes. Nije, još su si da. Pa kako, jesi ja kukala? Ne, ja imam, ja nemam problem sa ovo, ja sam, znači, nemam problem sve. Stokiranje. Ja svoje obaveze izmirujem redovno. Apelujemo na vozača. Ja svoje obaveze. Jeste, nego sam mislio da možda da dobiješ za vozača. Da ne moraš ti da se parkuješ, nego samo doveze i odveze. Kao gazdaricu. Da. To bi trebalo da počnem da... Pa je. Ali dobro. Doći ćemo do toga. Mi on je ništa ne radi, pa evo vidi da li može onda. Da vozi autobus. Okej, okay, imaš neku... Šta sad doćiš, maramica? E, ma vlažna maramica, ali evo ja sad samo da se pomerim, imam je tamo. Sekund, sekund. Ona je otišla, emisiju nastavljamo prvom prilikom. Između idu reklame i... promidžbeni program, što bi rekli Hrvati. Reklamirat ćemo, je možda politička kampanja, možda se ubaci politička kampanja ovdje? Ne, hvala. Mesto ja za... Ja sam pod, za političku kampanju. Za političku. Ja sam srećom... Ko bude platio? Apolitična. Apolitična izrazito. To misliš udeo u vlasništvo? Da, nije umjetno. Ili investirao u ovu firmu? Jeste. Toga nema, nema više investirao. Sem Trumpa? Pa nema. Uzmi Trump, neka investira. Nema, sada, ne mogu ja se investirati. Melania da te bude direktorka. Malo. Malo li je? Ajmo. Hoćeš malo drljiš neku senku ili jok? Ajde, ajde, sad. Znači... Sad šta bi ja izabrala od senke? E, sad šta ti pokažem kako bi ja to. A dobro, evo, znači koristit ćemo projekticu. Ne, dobro, Naked, okej. Okay. Čuveni Naked, da, dugo očekivani koji je stigo. Naprimjer, ja bih... ajde, nešto svetlije, na primjer, uzela. Tu, da, tu. Da malo dobro. Prosvetlić, dobro. To bi malo posvetlila, tu Ćoškić. Pa bi to isto radila i na drugom oku, evo ovako, brzinski. Neophodno je. Neophodno je ponoviti. Jest, ne sam jedno. A onda bi uzela opet onaj opet od ovih prvih svetlijih. Svedevčić. Svedevčić, pa bi to još stavila. Tu. Se malo. Pa bi stavila možda malo i ispod. Ne, mislim da bi uzela nešto i tamnije. Opet bi malo i ovdje u ćošak. Ja volim to, vidiš kako sam si. Vidiš da si ti, opa, opa. Svude. Svuda sam stavila, poenta je to. Yes. Ali vidite, ovo su pokreti kada žurite, kada ste majka, imate 15 minuta, iskopate sebi oko. To je to. E. Mislim da se niko nije brže naš, mi kod mene priznaj. Evo. I sad bi ja to nisam završila, čekaj. Aha. Čekaj drugu, joj. Joj. Idemo dalje, ovo već šest tu je umbola boju u ovo, dobro. Dobro, e. Što sam se... Onako ima tešku ruku. Zagrebem, pa je to slikarski malo, onako. Nežnije je to, nežnije. Razmišljaš šta bi sad radila. Pa dobro, ovo mi je, ne znam kako, presvetlo. Malo, jes, da. Ova. Znači ta, ajde. Malo mati bolje, ja. Pa da, da, tu napraviš taj kao prelaz. Eto ga, to ću poslije da blendnem. Evo ovako malo tuk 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 tuk. Tamnije, svetlije, evo slikarka sam. Samo da, znači, ne bi bilo sve ovako jedna boja, malo da napravi kao da oko ima oblik. Tako je, možeš misliti. Jeste, ljubilo. Mada moje oči imaju oblik. Pa dobro. Ali opet ja to malo prstićem dodala. Slikarka. Otišla sam gore. Otišla sam gore. Dobro, lipci sad malo da popravim da smo to kao namjerno tako hteli. Dobro, bravo, bravo. Čekaj, pre ne valja ništa. Ono ide redom, pa šta u vodi? Znaš kao nije bitno. Pa nije. Samo da, e sad, pošto ovo ne valja, ovo mi sad, jer bi tu malo svetlo. To se rasipa. Pa zato što ti pritisneš... A... Znači, ne verujem. Dobro, evo ga. Automehaničarka si, ajde za ovo. Sad, daj da, evo, sad, na primjer, muzeću mu malo da to. Dama, dama, sad ona drlje, to dobro. I sad što sam uradila, ništa. Nije što, šta, pa lepa si. Divno, ono, kao osoba si, ne nebitno. Ne mogu malo sjajati. E, dobro. Ajmo sad malo, šta? Ti na brzak radiš obrvicu. Šta radi? Jeste, a nemamo, imaš ti... A nemaš, jesi izvadila. Ne, ovo mi je za posle. Ali za pre mi treba... Ja imam ovu moju. Dobro. Daj mi olovku. Koju bre olovku hoćeš? Za obrve. Špic to. E, hvala. Četkica. Uzmite ovu tanku. To je... Ne ovu, četkica, izvini. Evo. Ali ja već znam što nam misli, pa ne moram da... Evo. Znači, ja bi sad, ti znam da ne voliš, ali sam ga potamno. Malo sam ga. Ne, evo ga, evo ga. Dobro, evo. Bože, ovo je toliko komično. Evo koliko je sirota, sve.
potrošila. Joj, kako je prljavo izgleda, grozno. Nije strašno. Elem. Malo, znači, s obzirom da ćemo koristiti kasnije, šta se dođe? Da isčetkam te obrve. Eto, može s tim, ne može? Može, za to i služi. Znači, možete da uradite konturu, odnosno da iscrtate obrvije kona svetla. Dobro. Sa ovako, kao što ti počne malo tamnim, zato što ćeš ti kasnije koristiti... Posle da izvučem, jest. Posvetliti dlake i izgledati više blondina, pa onda to nije problem da će ostati... Joj, kako se plašim ovog dela ovde. Jel ti strah? Jel možda spavaš noću? Pa nemoj da se zezaš, zato što ako ovde previše iscrtaš... Ićeš kod psihijatra da ističeš svoje... Evo, gledaj, Marko, vidiš? Evo, gledam. A ja uvijek imam te neke rupice tu, zato što sam počupala, naravno, obrve kao i sve žene. Jest, igrala si se kao... E, gledaj. Malo mlađa, da ne kažem kao mlada. Jesi i dalje mlada. Ja sam. Mlada majka. Nije loša, a kao da ne izgledaju da su potpuno identične. Kao priroda, ali sam toga ujutru i nemaš baš vremena za... Za mnogo. Pa dobro, ajde, kao nije ujutru. Meni je ovo nebitno da li je jutro ili je večer, zato što ja na kraju dana... Na kraju dana ili na kraju balade, kako kažem, uvijek mi je miru, nemam bre vremena za šminkanje, ne znam koliko, tako da ovo šta ti Bog da, to ti je ovo. Opa, sad ovo malo da se upije, da se vidi da sam se, tako, to je to. A, može da će. Prelepa, dobro. Može. Tvoj sljedeći korak je... Eyeliner. Tako. Tako me pogledala kao da to nikad nije radilo životno. Imam super liner, on je onako, on ima one čestice zlatne. Sad ja koristim više, znači ja imam nekoliko L'Orealovi. Pa onda stavljam sloj po sloj jer volim, sa zavisnosti kažem ako je, koliko sam precizna, sad ćemo vidjeti u stavljanju, kakav mi je dan danas. To činjenica jeste da dosta zavisi od toga kakav mi je... Da, i na primjer ovaj nema toliki špic, ali ja ću to posle doraditi, evo. Da, imaju drugačije. Sad svako naravno bira šta hoće, da li te kao malo flomaster ili imaju one... Pa, ovo je najbrže, ali ja na primjer uzmem posle gel, pa dopunim još. Da bi onako bukvalno imala kao da mi je zalepljena štrafta. Da si štraftaš. Jer to je u suštini meni glavna fora. Pa dobro, eto, to je... To je ono na čemu insistiramo, da svako ima svoj stil i da tome radi. Posle vi menjate proizvode, ali znate kako želite da se šminkate. Pa nacrtaš mali cvetić, pa... E, okej, sad je ovo neka tanka varijanta, koja može proći za posao, sve to? Za uveče ćeš da se... Ali za uveče bi možda izvukla još jače i deblje. E sad, ajde da vidimo da li ćemo ponoviti. Da li će isto? Da li će isto. Sam počela da se setim. Znači tako, od sredine vučemo ravnu linijicu da bi podigli oko. Ljulja ga nema više. A imaš druge se ti dao. Evo. Tu ga nema. Nema i to je istrošila. Brzo. Rupa za obrve, rupa. Nema liner. Nema. Znači apel, opet novi apel. Pošaljite nešto. Sponzori, pošaljite. Pošaljite nešto. Pošaljite, morat ću da uzem druge, ali dobro. Ladno nema više, kako nema, potrošila sam. Pa evo, ti ću uzmi taj pa, sa žvrljaj. Vidi ovo jače. Znaš što je nov? Da nije, ovaj, nije rabljen. Evo sad ćeš moći da se sa njim zabavljaš neko vreme. Čekaj sad da izvučem jedno neko vreme. Neko vreme. Mislim da je to to. Nije možda na... Nije sa... A, ma dobro to. A, mi se želi gotova sa linerom. Pa, jest. Neću da te maltretim da radiš svoj... Ono što najviše volim da gledam kad radiš. Neću da oscrtavam donju liniju, znači šans. Ne to. Nego? Belu? Uvok. Ajde, uvok. Evo ti. Evo, to je malo da se... Evo, sve sam sruče. Evo. Drljnete malo na rukicu da očistite i da zagrijete i počnete da kopaš. Uneti bakteriju, ti znaš, lizneš ovako da bi bakterija ušla u oko, ajde. E, evo ovako. Gledaj sad. Gledam. Znači, činjenica jeste, ako ste umorni, da ovo izvlači, radi posao. Odmah ujutru. Ako imate ovako, vidiš kako meni izgleda. Da ste anemični. I odmah tu
bude krupnije oko, to izgleda da ste se probudili. Iako je male okice, ništa tu ne događa. Žene ovog lica i kad sama radi. E, pa je. A svo, nije u dovoljno. Dižeš mi dramu tu. Prevrćeš očima, cičiš tu kad se radim. Aha! Porađa. E, zamisli kako je kad se porađa. Ovako se dere na olovku. Ali, dragi gledalci, ovaj, gledat ćete ovaj, uživo, najavljujemo porođaj. Pa ćemo da vidimo šta je strašnije. E? A? Aha. Aha. Može prođe, može prođe, može, može prođe, je dovoljno jednako. Yes. Može prođe, može. E, ajmo Elem, sada. Ajmo sad. Ovo. Šta je sad? Pa maskara, ne? E, sad. Sako da ostaneš čosela. Ne, naravno, maskara i karmin, to je to. E, pa to. Ajmo, aha, sad kao maskara. Sad koju maskaru? Pa, koliko Aj. Imaš vremena? Ili imaš vremena za dva sloja ili imaš... Zbog super linera ili... Da, ajde. Imam ih više maskara, ali ajde. Prvo kec. Duže će da traje i... Ako imam ovo belo. A šta je ovo belo u stvari? To je podloga koja bilduje, odnosno puni dlaku. Boostuje. Jeste. I praktično da vi posle... Jer manje više utrošite isto vremena. Da li ćete da nanosite više puta crnu ili ćete da naneti podlogu ovu belu, koju, pa posle samo ofarbate jednom. Znači, vremenski ništa se tu ne razlikuje. A viš kako meni strava sad izgleda? Kako? Sa belom. Buš. Pa da. Zato što ono sad ubacuje, ovaj... E sad, da li odmah stavljaš crni deo? Malo sačekaš. A stavljam na ovam, novu. Sad stavljaš na drugu i onda ćeš naneti samo crni da ovaj ofarba. Za to vreme će da formula radi na trepavici, da je popuni u deblja. E, moj neki rad. Jeste, tako ovo da podižeš, da. Ja tu uvek... Tako podigneš, stvari... I do popunim te... Jeste. Sitne. Yes. Bitno je to tako iz korena da bi se u stvari... Najveća greška je to ono, samo ovako po vrhovima, onda će da vam padnu. Upravo. Ovako, kad radite iz korena, onda imate bazu koja je jaka, koja podigne i... Radi support. Support. Ovaj, na samoj... Treba vidite šta sad... Nađe, da. Pošto više niko ne može da uđe u kancelare, da ti da završiš, pa... Pitaju dok. Dobro. Evo ga. E. Sad na ovo... Broj dva. Broj dva. Baš sam gladna. Kako sad to ne. Sad ovo? To zato što sam trudna. Da može se provuče. A da, čitajte Kajron šta ćemo jesti. I još sad što imamo da je. Šta ti dođe? Kao? Šta ti sad inspiracija? Kostna revija. Peti pet, evo gotovo. A dobro, nije još tamo kar najdne, nema veze. Oprosti će glumice. Ti si famozni šminker, Marko. Jest. Te neće da udare u glavu. A? Dobro je. Evo, trčim. Ne moraš nigde da trčiš, zašto bi trčala? Trčim. Čim. Ti više trčiš da bi jela nego što je... Pa i da se ljudi koji nas gledaju... Ko nas gleda? Niko živ. Pa ni, ja i ti sam. Pa dobro, nama lepo. Pa više puta u toku dana to pregleda. Jao, živote. Evo ga. Ja ne znam zašto nas ljudi više ne gledaju kad smo baš cool. Apelujem. Apelujemo. Znači, svakakve gluposti gledate, pa ne, ozbiljno. Stvarno gledaju, bre, ljudi, stvarno, svakakve sramote, a mi smo toliko jedni pristojni, divni ljudi. Mi ćemo ući u parove. Ne mogu stvarno. Ema ne, kako ne možeš? Pa ćemo tamo da radimo i gostujemo jedno večer u parovima i... I to je to. I ovaj... I završimo priču. Viš kako mi fino produži. Jes, no. Ja pričam o marketinškim potezima, ona. Ja odrepalicu. Idemo u parove i onda tamo uradimo kao... Beauty. Kako se spremiti za, recimo... Vesnu Rivas. Vesnu Rivas. I njen, šta god. Ove,
Ili tamo, kako se najbrže našminkati za... Koliko tamo kamera ima? Ja sam mislim... ima koliko hoćeš. Koliko hoćeš. Elem, ja sam sigurna da sam jako fino nanela ovu maskaru. Jeste, jeste. I sad, sada tvoj... Karmin. Jeste. I to će biti dva crvena karmina, ja mešam karmine, mešam sve. Znači... Kao što ste vidjeti do sada. Da, ne ovaj... Ne može se odrediti jedna boja, ne, nego je to 500. Ne, ne, ne. I ja ću u prvo staviti karmin, pa ću onda ovu, da znate. To ja tako radim. Rekao, jedan tremu, kad mi tako, još mi tako gledaš kao da sam zubar. Kao reci ja. Moraš da ispuštaš glas neki. Što sam se fino macnula. Mm. Ti ne znaš šta mi ne umem da stavim karmin? Ne, sad su nam izašle nove, sad ćeš da probaš nove teče. Ćemo sledeći put. Ne bre. Šta ne? Ne, probat ćemo, nego ne... Jao, bre, što ne valja. Šta si radi? I onda mešanje. Ne može da se skine tri dana. 12 slojeva. Jede, ne mogu nikada da dobijem adekvatnu nijansu. Fali mi onaj, ima još jedan koji ovaj, mi je tu negde. Ovaj, čekaj, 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 ali olovka, imaš ti neku bolju olovku od ovog? Kako li ti žele? Pa, šta ti fali? Vidi kakav bljak. Pa, obriši je, devojko. Ne mogu da obrišem, ovo je ne znam šta je sve, ovo nije moja olovka. Ovo je zalutalo. Ovo je nečije. Ovo daj taj tečnik. Šta ja ti dam tečnik? Nema danas tečnik. Evo imaš crveno. Ne, to nije crveno. Pa evo ti ovako. Ne, ovo je mnogo tamna. Ovako nešto. Njo ne. Njo ne. Njo ne, ali nema veze, može i ovo tamnije po ombre. Pa može, pa onda radi taj... Kako se zove? Ombre. Ona be... On bre. Ombre ga. Vidiš mi kako je to sigurna ruka. Crtačka. Crtačka. Šta crtaš? Jusa. Skica. Mm. Spremam svoju buduću karijeru. Mm -hmm. Da ne moraš ovo. Da se maltretiraš. Ne, zauvijek ću Marko ja s tobom raditi. Kuku majici. Kakva kletva. Ajde. Kao stari, onako kao drhtiti ruka ti drži. Nećeš uspeti. Izvuci liniju. Mm-hmm. Pa misliš kad budemo bili stari da će to ovako uopšte da idemo? Znam se kako će izgledati šminka kad mi budemo bili stari. Imaćemo kao u Petom elementu. Pa samo stavi se. Glavu i tuk. Gotovo. Pa imaju već nalepnice, ovo ono, svašta. Možda ću to da uzmem to da uradimo jednu sa, sa tim pomoćnim. Ima nalepnice sa senkom. Pa da ima ovakvu nalepnicu, samo zalepiš na oko, ako skineš ima senk. Uradiš, imaš istovremeno i depilaciju i sve. Pa nije, pa ima senk sve. Doneću ti preći za probam. Sve te pomoćne. Kalupi za obrve, imaš svašta sve. Ništa ne moraš za sve. E, ko to koristi, živajte? Pa koristi. Razni umetnici. Aj, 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 aj. Šta? Ludi. Ta-na-na-na! E, ali sad nije ta-na-na, fali mi fiksator. Ja obavezno se naprskam i nekako imam osjećaj kada stavim fiksator da... Da je fiksiran. Da je to sve drugačije. Onda se promeni meni. Da. Ne, nego nekako... O, svežiš se. Delujem svež. I nekako se sjedini to sve. Pa eto, to i jeste. Pa, evo, ja mogu da ti ovako pljusnem čašu vode, kao fikseter. Od škaf sa šećerom, to će ti držati. Evo ga. Imaš pivo. E, kao... i ja bi sad za kraj, da, to tek posle kad stavim fiksator, kao da mi nekako zasija više, a onda mi to zasmeta. Pa onda ja uzmem da se matiram. Dobro. A čime da se matiram? Evo, ovom četkom. I onda bi ja ovo. Ne. Ovo će se sijati. Dobro, ajde. A, H. To će se sijati. Jeste. A, H. Pa šta je s tebi s ovim svim? Pa ovo ti mat, ovo ima... Ja bi tu, na primjer, ako vidim razliku na prozoru, na primjer, to ja sve moram da izjednačim tu, na primjer, tako tim. Jeste. Ovo, još dodatno, znači, a onda nešta, ova brada me strašno, ne, što ima ti bradu kod da ste jeli prasetinu i ovaj... Ovaj deo ovde nije kugasan. Ali eto, izgovorila si jednu bitnu stvar, radiš na prozoru, znači na prirodnom svetlu. Yes. Radiš uvijek. Moraš da proveriš. I prosto, mislim, generalno nije lepo kad vam se sija ovaj deo ovde. To je tako sve. Ovo drugo da se sija ovde i to ovde, okay. To je okej, okay, a ovo, ne, nosiš e. Malo može, ali ovaj deo grozno i brada grozno, ispod nosa to, Znači, te zona ne. Ne. Dobro. Ja sam se ištrokavila, znači nadam se da vam se dopada ovo što sam ja do sada uradila. Odlično. Pet. Izvladanje. Jesam, što sam dobila? Pet izvladanja. Bila sam nemirna na času, ali ovaj...
Pa bila sam brza, ali to je... Izvini, hoćeš da kažem... Fenomenalno si uradila za ovo vreme, za to zašto ti treba, to je to. I sad ne morate, ovaj... Šta ne? Šta ne valja? Ajde, reci što. Ne, kažem, ne morate ovaj, može neki drugi look, ne mora da... ti si odabrala jake usne, samo liner, neko bi možda radio jake oči, a slabije usne. Ovo je nekako najjednostavnije. Ovo je moja neka šema koja je meni najjednostavnija. Rutina. Sad kažem, ja bi možda eventualno uradila jači liner da imam više vremena. Posvetila bi se iskreno više očima. Eto, to je nešto što bi imala vremena. Dobro, ali si za brzinu. Bila sam odlična. Da. Pet. Sam pet. 25. I pratite ovo koleginice koja snima, sada snima ovaj zalazak sunca. Duga. Duga. Duga, duga. Elem, ovaj, ako vam se dopao ovaj video, bilo bi super da... Pogledajte ga više puta. Nabite nam neke preglede. I pohvalite nas nekad. Nešto, jeste. Jeste, ranije nešto više volite Marka nego mene, ali dobro. Ako imate želje, bilo koje vrste, molim vas, recite nam. Pitajte. Pitajte, šta god. Marko može na meni da uradi šta god želite. Marko će uskoro snimati još jedan celebrity video. Znači, celebrity make-up, ovako kao što radi samo, samo što će na mom mestu biti neka zanimljivija žena. Haha. No, tako, dobro. Da, popularnija. Mislim, jeste ona, zanimljivija. Elem, tako da, to je to. Ja vas puno pozdravljam, Marko vas pozdravlja. Gotova je jutarnja kafa, krećemo na posao. Da, mislim, stvari završavamo sa poslom, ali to je nisam to. Nisam već pala noć kad smo mi ovo radili, ali računamo kao da smo popili kafu. Nije, divan je zalazak, vidiš kako je stvarno. Računamo da je Zora sviće, ti se šminkaš i popili smo kafu i krećemo na posao, ti parkiraš. E, a ti da žuriš na reviju, aj sad, bye. Ajde, ćao. Ćao.